da piješ? Ja. Može da bo hvala da solidarnost. To je tako tako loše. To je tako da može. Pravi se ne čuo. I sad imamo, sad ćemo imati ekipu, a te smo nas vam. Ne, tri ekipi ćemo. Ne, tri ekipi. Koje je stepka izgorila? Splav. Splav. Brod. Brod. A ovo su. Ovo je imao. Ne znam ko je. Dobro, dobro. Čitam da je slučaj. Toliko su korektni. Na kraju sam za kuće živi cestu. Što je koga? Od se troši? Srma. Šta je bilo maglo? Znači magla ne vidi se gde magla, gde kiša, gde grmi. A mi juče na... On je cilj. On je drug. Uribe. Da ga mi pastim, ko je še mi nam čaram. Kaži da ga. Pokrivalice, to Dejan, pošto je Dejan zadužen za pokrivalice i za to. Eto. Dejan je za arhiviranje materijala. Dobro. Očun. Važi, ne brini žabanje. Ok, je dogovorno. Da, ja sam novinar, kako je Jura Bogdano. Ja rekao, pošto sam išao s njom često neke puta, rekao, gde si bre, nema ti kao? Evo ti ovdje. Nema razlika uopće. Ne, ne, ne. Kaže, čak ja mu si zavu dobar prosek, recimo, jedno mjesto. Daj ovdje jedan tam kemolj, ali da... Zove i pruži ruku. Pruži ruku, česti. Pa pruži ruku da se česti, da ti pozdravi. Njo, ovo je dečko. Slijep.
Sad malo opusti se i gledaj, malo startiraj sa filmom. Ja. Gde ja i film, nisam pravo noge, ništa. Sad je išla ona priča, on ti rok. Pa dobro, pa. Imaju more, mi nemamo, pa nije red. Ti samo marketinški što sam fenomenalno. Udarni. Ha? Super. Mora da odlučio da po... Ovo se savski mut. E to. Ovo je koliko savski mut. Znamo su. Eto, godinama savski mut pijemo. Razlike u kvaliteti. Razlike u kvaliteti, da. Ovaj mnogo više možda oplodi nego ovaj. Mnogo više pilića ima nego. Ajde, čitaj, ne možete raditi, ja sam učin. Ne vidim to predsjednik.